Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naša današnja gošća je Sanja Vlaković, filozof i astrolog. Sanja, dobrodošla. Bolje vas našla, dobar dan. Sanja, evo za početak, znači to su ona neka fundamentalna pitanja o životu, o smrti i ostalo. Evo sada kad se ovo dešava u svetu, da li postoje po tebi neke sile koje su umešane u ovo, neke mračne sile u smislu da se sada vrši neki obred satanizma ili tako nešto dok se dešava ovo zlo na istoku Evrope? Ma prvo, kada si pomenuo da se uhvatim tih pitanja smrt, život, početak, naš kraj, isto je glavno pitanje odakle smo došli, šta je bilo prije života. Da li smo stvarno došli iz smrti pa opet odlazimo u smrt? I zašto se toga ne sjećamo, a kada sanjamo, da li se možda odvajamo od našeg tela pa zalutamo u taj neki svet? Ali nije svakom datu da se seti, da zna da opiše to. Ali ja sam imala dosta klijenata i znam ljudi koji mi se javljaju da mi kažu tako snove koji su upečatljivi. Mogu da osete tačno i bol, sve kao u životu koji nas okružuje. Tako da to su ti svetovi koji se mešaju, a kada si pomenuo da li se tu žrtvuje, pa naravno. Čitali smo razne te teorije zavere, kako neke moćne sile, moćne vlade žrtvuju decu, da se hrane njima, svašta ima da se pročita i za kraljicu Elizabetu i za iluminate, čuvene masone i sve te neke lože i organizacije, ali niko ne vidi da su ovi ratovi zapravo stvoreni baš upravo u tom pravcu da bi se toliki narod žrtvovao. I žao mi je kada vidim da ljudi staju na nečiju stranu i govore da treba napadati neku zemlju, jer i nas je neko napadao pa nije niko bio uz nas. Mislim da je tužno gledati kada ginu nevini ljudi, jer uvek ispašta neko ko je nevin, a najveće sile se dogovaraju napred, igraju se što se kaže, i naravno da tu vlada mračna strana, ne vlada ova dobra sila, to je vrlo lako uočiti, i mislim da se ta tamna strana spustila na zemlju, da vlada ljudima i da ljudi kroz moć upravo vrše dogovor sa tim mračnim silama da bi bili moćni, a ta moć je stvarno zla i preti da uništi čoveka i čovek živi neprirodno, nije u jednom harmoničnom stanju i gledamo svakodnevno kao na pozorišnoj predstavi, ljudi uživaju, tračare o tome, ne vide da ljudi svakodnevno ginu i da ne treba stajati na stranu onoga ko je u tom trenutku zao. To možemo biti mi, može biti neka susedna zemlja. Sada mislim i da se čak bombarduje Amerika, da bi mnogi naši ljudi rekli je neka, tako i mi treba i mi smo. Zapravo mislim da nikad ne treba stajati na stranu nekoga ko gine, jer ljudi zaista pate i životi se vrlo lako gube u toj nekoj situaciji. I nije mi prijatno kada se o tome govori na neki način dobar, kao što se pominje predsjednik Rusije, da je on neko ko zna tačno šta radi, da je on još u tom momentu žrtva. Mislim da treba stvari nazivati pravim imenima. I kada je neko u momentu zločinac, treba reći da je zločinac, kada je neko žrtva, treba reći da je žrtva. Ali je teško zauzeti stranu, a ne reći da tu uvijek je neka pozadina dogovora. To je politička situacija gdje se zaista dogovaraju i napadaju u dogovoru, a narod jadno ne zna, pa onda trpi i naravno da vladaju neke sile koje to kontrolišu. I kažem da se vremena menjaju i da ono što se u Bibliji, također što se u Bibliji spominje, polako počinje da se otvara ta Pandorina kutija, i smatram da to vreme apokalipse je sve bliže, da smo bliže tom, to je propast sveta kada ljudi ginu, kada više niste sigurni, kada se probudite koji će novi virus da izmisle, da li će da nas zaključuje, da li će da nam oduzmu život, da li ćemo biti živi i zdravi, da li nas truju vazduhom, da li će postojati više poslovi, plate, novac, da li će biti jedna religija ili više religija, da li ćemo smeti uopšte da izlazimo iz svojih domova, tako da kada razmislimo, sve je nesigurno, sve je pod velikim strahom i mislim da čovjek sada počinje da živi taj moment nesigurnosti, a to vodi ka kraju sveta. Pomenula si da su sile tame u dogovoru s nekim ljudima zauzele ovaj svet. Šta imaju ti ljudi od toga? I da li to neka grupa koja je nadnacionalna, naddržavna, i da li ona, dakle kao što sam pitao prvi deo pitanja, šta ona ima od toga? Ili ona primorana na to? Mislim da je tu u pitanju kontrola ljudi, kontrola moći. Nije niko primoran. Postoje ljudi koji rade nešto
zbog uživanja postoji neko koji radi da bi širio samo svoju politiku, svoju religiju, svoju moć. To je od uvijek bilo i bit će kroz istoriju, da postoje ljudi koji zaista žele da ograniče narod na ono u što oni veruju. I stvaraju se te razne organizacije, kao što vidimo, postoje razni krugovi gdje se ljudi učlanjuju, gdje daju živote, žrtvuju se. To nisu neke priče koje su toliko netačne, ima toliko ljudi koji to tvrde, ali ih niko ne shvata ozbiljno. Toliko danas djece nestaje, otimaju ih. Ne znamo gdje se nalazi taj broj ljudi. Mislim, i kad gledam roditelje na vestima, mnogi govore kako su izgubili djecu na porođaju, u stvari su sigurni da su negdje živi i tako dalje. Sve je to dio te velike moći, velike zajednice koja želi da otima živu, zdravu rasu. Pogotovo su se, mislim, okomili na belu rasu koju žele svakako da unište i da ih je sve manje i manje. Ti ljudi koji su u tim grupama, vjerovatno imaju neku, da kažemo, neki svoj redosled tih rituala i svega ostalog, i siguran sam da u ovoj situaciji, dakle, ako su je oni napravili, da tu postoje neki konkretni potezi koji će doći posle. Dakle, da li ali tu oni se mnogo unapred određuju. To nisu oni sad to dogovorili juče, prekjuče, 5 dana pre. To se dogovore i 10 godina i 20 i 50 godina pre, i onda se to obistinje. To vidimo u Bibliji šta je sve zapisano, kažemo sveta knjiga, sveti spis, ali opet je neko zapisivo koji je politički jako znao šta će da se dogodi, i čak su to pisali proroci, naravno, ima i astrologa koji su predvidjeli samo rođenje Isusa Hrista. Tako da mislim da te rituale, da je to držanje ljudi u kavez, da žele da vladaju preko toga. Vidimo da vladaju preko show biznisa, preko svetske vlade, preko politike, preko medija, svuda su. Kada pošaljete dete u školu, i tamo imaju ljudi koji rade za njih. Kada gledate televiziju, čitavi mediji su pokriveni. Kada slušate muziku, šalju vam sublimirane poruke preko muzike. Kada gledamo film, crtani filmovi najavljuju da će da padnu kule bliznakinje. Sve se nekako najavljuje, ljudi tek kasnije shvate ili govore da su to neki paralelni svetovi i tako dalje. Međutim, sve je to unaprijed dogovoreno, i kažem da ti ljudi drže kompletan svet, izgledaju normalno, apsolutno kao ja, kao ti, ponašaju se normalno. Ne možete to da razotkrijete, ali ta moć je jako bitna. I to kada se govori, ne bih zalazila, sad je to malo teža tema, da li se stvarno uzimaju deca, dečije krvi i tako dalje, svašta se o tome govori, ali se vlada silama, i vidimo da to ulazi u krug belih ljudi najviše. Zato je sada Rusija, Amerika kao moćne sile. Neko bi rekao da je ovo i udar na pravoslavlje, obzirom na to da se ova dva naroda koja se sukobljavaju nalaze na istoj istorijskoj liniji, verskoj liniji, državnoj liniji, liniji porekla, da je to faktički jedan narod, kao na primjer Srbi i Crnogorci, kao što postoji još gomila primjera u svetu, ne znam, Austrijanci i Nemci, i tako ali dalje. Uvijek su podele. Nikad vam Crnogorac neće reći da je Srbin, ili Srbin da je Crnogorac. Mislim, naravno, ima Crnogoraca koji se tako izjašnjavaju, ali opet vole najviše svoju zemlju. I veliki je sukob između srodnih. Mislim, srodan je jezik. Najviše se u stvari braća mogu zavesti. Ima razlike u kulturi, ali sam toliko vidjela ljudi koji pričaju protiv susjednih zemalja da je to jako čudno i neprijatno za slušanje. Ali jeste, mi smo ovdje prvi primjer i dokaz kako susjedne zemlje mogu da se ne podnose i da dolazi do tih nekih razmirica, da li su u pitanju verske, mada ne možemo da sudimo, bili su ti ratovi u vremenu kad ja nisam bila rođena, da sam se tek rodila, i podelilo se to među ljudima, ali mislim da treba te mržnje da se prevaziđe, da se više ne događa. Ali meni to nije jasno, i dalje je ostao taj komunizam, a znamo kad je Tito umro, i dalje ima komunista, i dalje ima nacionalista, i dalje ima četnika. Kažemo da su se te starije generacije istrebile, ali ja vidim toliko u omladini koja sada kreće u školu, pa su srednjoškolci, pa su na univerzitetima. To su mladi ljudi koji nisu doživjeli ta vremena, a potpuno iz njih vidite jedan nacionalizam koji je veoma podmukao. I kad biste vi te ljude pustili da vladaju sa vama, pa oni bi bili gori nego ovi o kojima ja govorim da su na nekoj poziciji. Zato što je toliko ljudi zadovoljno kada neko negdje gine, kada se otvaraju logori. Fašizam se nekako vrati u velikoj meri, i svakodnevno kada gledate History Channel tamo, vidjet ćete da svaki dan skoro neka emisija ima o Hitleru.
A šta to znači? Zašto ga više ne sklanjaju? Zašto se ne kaže Hitler je zlo? Ne treba to da gledamo, da slušamo. Svaki dan se slušaju logori, ginu ljudi, posmatrate te Jevreje. Onda ja pravim te statistike i postavljam pitanje na svom seminaru i u svojim grupama, šta vi mislite o tome? I ljudi, ima toliko ljudi koji veruju da su Jevreji krivi zato što su bili u toj situaciji. Ljudi koji misle da je Hitler bio ne znam kakav interesantan lik, pametan umetnik. Ljudi okreću stvari, to je čudno, to se dešava ovdje baš kod nas u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj. Okreću se stvari, mislim, Jasenovac nije postojao, pa je postojao, pa se prave neki filmovi na tu temu koji nisu pomogli da se to raščlani istorijski, nego su ti filmovi pomogli da se javi mržnje između ljudi. Nije niko seo tih historičara da raspravi, da, to je bilo, stavit ćemo tačku, desilo se u prošlosti, ne smemo zaboraviti, ne smemo zanemariti, nego se napravi neki film koji opet pokreće teme ko koga mrzi, ko je kome stradao. Mislim da u istoriji treba da se ne zaboravi. Imamo isto vreme i s druge strane film Quo Vadis Aida. Jeste, jeste. Koji je čak dobio nagradu, dok je Dara iz Jasenovca, ajde da kažemo, ispala u nekom prvom kolu kvalifikacija. Da. Ali u tom momentu pravi se o jednoj zločinačkoj priči i odmah o drugoj. Odmah su morali da uzvrate drugu priču, tako da i tu su se ljudi delili. Neki su govorili, ovaj film loši, ovaj bolji. Nije niko ušao umetnički da govori, je loše, što nema dobrih glumaca, ili ne znam što je loš tekst, ili što režiser nije uradio kako treba. Niko nije ušao umetnički, nego su ušli politički da govore, Jasenovac nije postojao, to su gluposti. I onda sam ja slušala te ankete naroda u Hrvatskoj koji zaista ili ne zna, ili neće da zna, ali je većina njih govorila da nikad nije čulo za Jasenovac, a ko je čuo, govorili su da su tu najviše stradali Jevreji, niko nije rekao Srbi. Da, jedna od poražavajućih činjenica jeste anketa koja je obavljena na Zagrebačkom sveučilištu, ili na odseku za istoriju, gde su anketirali studente istorije i pitali ko je stradao u Jasenovcu, i oni su rekli rodoljubi. Ili rekli su Hrvati, Jevreji, to je Židovi i tako dalje. Tako da to za ni jedan anketirani nije pomenuo Srbe, ni jedan jedini. Ali dobro, to je već sfera politike, da se mi vratimo našim. Srbi žele tu pravdu, baš žele pravdu. Da im se prizna da su, ne samo da im se prizna da su imali zločince koji su u Haškom tribunalu, nego da im se prizna da su i oni ginuli i da je teška situacija bila i kod nas. Sad kako neko gleda na ljude koji su osuđeni u Hagu, to je neka druga tema, ali žele da im se prizna da su patili, a ne da su samo oni krivi za tuđe patnje. Da, pa nažalost i ako se ljudi pretvore u brojeve, onda može i da se to dokaže i na taj način. Da se vratimo ovim drugim temama, dakle, da li misliš da su mnoge stvari zapisane negde i sačuvane, da postoje neki dnevnici, neke knjige, nekih možda tih ili bukvalno zapisnici sa nekih većanja tih nekih ljudi, možda čak i iz prošlih vremena, možda pre par stotina godina, gde piše kalendar planete, dakle šta će se sve dešavati, da li se to drži negde, da li to u nekoj formi, neke knjige, nekih zapisa. Ima to sadržano. Mislim, od davnih još civilizacija, pa imamo i Persiju i Egipat unazad, ima i Vavilo, naravno, zapisane su te neke stvari koje će da se dogode i od tada već postoji ogromna porast magije, rituala i mnogo su bili i bolji od nas u tom smislu. Znali su da varlataju sa tim kada se, recimo, treba dogoditi neki rat. Tačno su znali kako da nameste neki ritual, da odrade u obliku figurica i da onda se rat izgubi. Nije bilo potrebe da se gine. Danas ljudi ne idu u tom pravcu, nego se eto baš žrtvuje tako što će da poginu, ali su dobre rituale, pogotovo Egipćani su imali sa tim figurama. Danas ima ta vudu magija, ne kažem da je to dobro i može loše da utiče, ali u nekoj samo odbrani zašto da ne. I sigurno sam da ima zapisano i da stoji u današnjem Vatikanu, u biblioteci Vatikana i te neke biblioteke koje su ugorele, što znamo da je bio slučaj. Mislim da je upravo bilo došlo vreme da se to sakrije negde, da se odstrani, tako da izgorela samo zidina, nisu izgoreli čuveni spisi koji mogu da pomognu i dan danas nekim ljudima da rastumače, da shvate u kom svetu žive i da ih niko ne može prevariti niti slagati. Tako da su ti svi spisi negde prebačeni i ima i dalje tih magova dobrih koji mogu da opišu kakav je svet i šta sve sadrži i dan i noć u kom pravcu se krećemo.
Ti spisi, pretpostavljam da su jedna vrsta i obaveze za one koji su sada živi, a naslednici su tih koji su, koji su ih sačinili. I oni sigurno tu agendu moraju da, da nastave. Bez toga da je menjaju ili da je, da je ukidaju i tako dalje. Sa tim treba znati, magija se može okrenuti protiv nas. To sam ja uvijek govorila. E, ne može sad astrologija, većina ljudi misli da je to baš magija, ja nikakav ritual ne radim, niti sam ikad radila. Imaju ti dobre rituale da se čovjek zaštiti, prosto napravi oko sebe zaštitu da mu ne može niko pristupiti energiji i da ga crpi, kao što znamo, te vampirske energije, da mogu uticati, onda su ljudi istrošeni, nisu sposobni uopšte da razmišljaju, da žive. Ali astrologija kao takva ne, to je jedna čista matematika, tu su zvezde, tu su planete. I nije u pitanju ni vera, nije u pitanju ni proricanje, nije u pitanju ni da sam vidovita, u pitanju je da ja mogu da protumačim simbole koji su zapisani, nisam ih ja zapisivala, tako se kreće u kosmosu, tako je Bog postavio stvari i samim tim to ne može biti ni protiv mene, ni protiv drugog. Bitno je samo ne pogrešiti kod koga idete na savete, da može da zna da vam to rastumači, da vam pročita dobro, da vam da neki korisni savet, jer ima i onih koji će da vas upropaste, da vas, ne znam, slažu iz neznanja, možda nije iz zle namere, iz neznanja, i onda da odete nekim pogrešnim putem, a pogrešnih puteva je mnogo. Imamo samo par puteva dobrih i to treba dok je čovjek još mlad, jer ako se pređe taj Saturnov povratak i izabere se neki niz pogrešnih poteza, onda za sobom se sve pogrešno povlači, tako da dok su ljudi mladi trebaju da izvrše prvu analizu natalne karte. I tu sve stoji i bitno je ko vam gleda kartu, kakva je energija te osobe, sposobno, znanje, šta želite postići, morate biti jasni, precizni. Također imajte tarot karte koje mogu da protumače, ali to je neka dnevna energija, malo je promjenjivije, nije isto kao iz astrologije. Astrologija je tačna, precizna, u tarotu može da se vidi na to nekoj dnevnom nivou šta će da se dogodi, da li je energija dobra ili ne u kartama. Ali sva ta znanja mogu da se iskoriste da čovjek se ne pogubi u ovom svetu, i ne bih nikog savjetovala da razmišlja u tom pravcu da smo mi neki mađioničari, da vršimo neke trikove, da smo, ne znam, i satanisti, svašta se tu pominje. Danas se ta riječ satanizam baš onako lako svakom etiketiraju nas vrlo lagano sa tim. Mislim da satanista u sebi ima tu riječ satana, znači slaviti onog drugog koji je u neprijateljstvu sa Bogom. Ja toga ne slavim i ne slažem se sa ljudima koji i gostuju i govore o tome da mi, i kad imamo to znanje, oni čak i ne sumnjaju u moje znanje i sposobnosti da znam, da gledam u astrologiju, nego da to znanje dobijam upravo od satane. Zato kažu da smo satanisti. Mislim da i satan je stvorio Bog i mene i tebe i sve ovo što nas okružuje, tako da i da se satan najavi da šapuće, sve to naravno stoji iza toga Boga. Ako su ljudi čudni kad dele te stvari, čitav ovaj svijet sa svim manama i vrlinama, mračnim stvarima, ne znam šta sve ne navode, ali upravo i sa tim satanizmom, sve je to od Boga, ništa ne može da postoji, a da to Bog nije odobrio. Da li su to iskušenja, da li treba mi da radimo na sebi, to stoji, ali sve to Božja stvar, Božja kreacija, smo mi svi, i dobra i mračna strana. Ako pominješ ovaj satanizam, satanu i ostalo, te mračne sile, ima interesantnih razmišljanja o tome, a to je da su one dobre, u stvari, iako su loše, zle, da su one dobre u kontekstu toga šta čovjek čini vezano za njih. Dakle, da je to jedan korektivni faktor koji postoji da bismo se mi popravili i da bismo bili, što bi sportisti rekli, u treningu. Mm-hmm. Da bismo sve vreme bili u igri, u toj trci, u tom nekom ratu za, da kažemo, pre svega za spas svoje duše. Znači, da se ne bismo opustili. Da li misliš da tu ima istine, pod jedan? I drugo pitanje, da li te sile ikada, da li su te sile stvorene, ako su, jeli, sa tim, da kažemo, s tim zadatkom stvorene, da li su stvorene u takvoj snazi da mogu da poraze čoveka? Ili je naš poraz naša odluka? Pa da se osvrnem na prvo pitanje, stvarno ne bismo znali šta je dobro da nema zla. To je ona čuvena rečenica, čuvena izjava, tako da mislim da nas to sve uči i čovjek, kada kažeš da je to dobro, jeste. Ako mi shvatimo šta je zlo, onda je to za nas dobro, ali pošto većina ljudi misli da je to dobar put, onda to nije dobro.
Ali mešanje stvari je problem tu, kada se naziva da je neko satanista ko nije, a kada neki ljudi koji nas uče nekim verama, uvode nas u neke kultove, u neke sekte, gostuju svakodnevno i govore vam ispred lica, znači u oči vam se smeju i govore da zna se za koga rade, šta rade, kakve rituale rade, i to ljudi ne vide, nego prosto se dive i vidite sve najbolje komentare. A kada neko želi ovom narodu, kad kažem ovom, nismo samo mi, nego svi koji gledaju i koji razumeju, kada kažem da treba uočiti sve to i pozabaviti se ko su ti ljudi i šta su, kada treba da otvorim nekom oči i da kažem o čemu se tu radi zapravo, ko radi za satanizam, ko ne, ko se bavi ritualima i za koga stoji ta propaganda koji je čitav niz pedofilije i populacije koje je sada na snazi, onda to ljudi ne veruju i kažu to je sumnjivo što ja otvaram oči. A nije sumnjivo kada neko u oči govori šta radi, ti su ljudi divni i takvi treba da nas podučavaju, vaspitavaju, tako da su se ljudi pogubili da razlikuju dobro od zla. E kad se to uspostavi, tu kreće prvi problem, kada se to uspostavi, onda naravno da nas to uči, da se menjamo na bolje. Ja izbjegavam te ljude koji se tim bave, koji o tome govore, a da li čovjek može sam sebi time da naudi, da izabere taj put i da ga to uništi, mislim da može. I te kako je zla sila u ovom svetu u kome smo mi rođeni jača, ali sa verom, sa moralnim životom, duhovnim životom, životom velikog i punog znanja, rada na sebi, naravno da može da se pobedi. U to sam sigurna, ali da su iskušenja veća za mračnu stranu, puno su veća. Tačno. I možda je to i lakše izbor ljudima. Lakše je biti destruktivan nego koristan, odnosno konstruktivan. Pa, teška su vremena, znaš šta, to je, važno je naglasiti da nisu bila uvek, svako kad pitate mislioca, svako vreme je najgore za njega, ali ja sada znam trenutno ovo u kome živim i ne mogu da govorim, neko bi rekao i prije su bila takve, to sve stoji, ali ja sada znam ovo i mogu da govorim ovo što sam ja zatekla. Zatekla sam problematičnu situaciju gde se ljudi dive nasilju, gde se dive religijama i verama koje ispred očiju im rade stvari koje nisu morale, nisu duhovne, mole se tamo gdje se o molitvi najmanje govori, gledaju se reality, vrše se nasilja, sve to utiče na omladinu. Kada vi igrate te nasilne igrice, pa onda gledate posle toga reality, pa onda izaberete i takvog partnera, pa rastete u porodici koja također ima nasilje, onda sve oko vas je mračno. I nije lako se sa tim izboriti, kažemo da ima tu savjetnika, ali treba pažljivo i sa njima, jer danas često nas savjetuju ljudi koji isto to prolaze i ne znaju sebi da pomognu kamoli nekom drugom. Ali dokle god se mi trujemo svakodnevno kroz umetnost, prvo to je loša muzika, loši filmovi, da ne kažem slikarstvo i to, fotografija, to se ljudi slabo i razumeju, galerije su nam prazne, umetnici nezaposleni, filozofi se ismijavaju, prosto ne znaju šta ste studirali, čime se bavite. Sad pada u vodu i to moje obrazovanje u smislu biti filozof diplomirani ili magistar, što sam uskoro, to niko ne uzima za ozbiljno, jer danas je svako filozof sad dođe, gostuje, ima mišljenje o tome kakav je stub na ulici ili kakvo je auto, to odmah filozof. Tako da zato kad nekom kažete filozof ste, to ismijavanje, jer više nema ozbiljne priče na tu temu. Svako sebe proziva da je danas mudrac, da je mislilac, svako piše knjige, svako gostuje, i tu dolazi do toga da ili ćeš da se povučeš, ono, sramota te je da budeš u istom nekom kontekstu sa nekim ko piše knjige neke jako loše, nepismene, ili ćeš da budeš u toj situaciji da kažeš ma neću, ima da uđem u tu igru i da pokažem ja kako treba. Jer pazi, ako bi svi samo govorili ne valja, ne valja, ne valja, to jeste konstantno u ovoj mladini se nudi, ne valja, ne valja ova knjiga, ne valja ova pesma, ne to, ali dobro, treba da pokažem onda šta valja. Zato mislim da ovi neki pametni ljudi koje ja poznajem mnogo su se učutali, mnogo su se uvukli u neki svoj svet i govore ma ja ne mogu sa tim da se nosim, oko mene loše ljudi pišu, loše govore, šta ja ima tu da tražim, meni je tu neprijatno, meni je tu ispod časti, ispod nivoa, ne znam, svašta ljudi govore. Mislim da treba se gurati. Ne znam, i na nekim mestima koja smatramo da nas možda nisu dostojna, svuda treba pričati, i to je posao mene kao filozofa ili astrologa. Ja to makar tako smatram, mnogi ljudi ne, pa beže i ne može se do njih doći, imaju mnogo toga pametnog da kažu, ne treba bežati, sakrivati se, jer ako mi samo budemo pametovali i govorili, e, ja znam, ali neću, zato što ovi drugi ne znaju, ali nek se oni brukaju, onda ostaje samo ta bruka
po znacima, mislim, navoda, da kažem, tu reč koja se širi i koja jedina se nudi ljudima da gledaju. Zašto nema drugih kanala, zašto nemamo obrazovnih nekih programa gdje se eto nudi nešto drugo da se čuje? Jer sad ljudi više ne znaju ni ko su pojedini mislioci, ko su neki umetnici, mešaju da li je Leonardo da Vinci slikar ili je muzičar, i to nije... Ili Ninja Kornjača. Da, nije smešno, mislim, ljudi su onako kao, ja, o Bože, u kom svetu živim, ne znaju da li je slikar ili muzičar, neću ni da pričam s takvima, pa treba takvim ljudima sesti sa njima i reći, nije muzičar, slikar je, evo pogledaj, možda bi se i mnogi probudili koji su u tom nekom svetu koji je zaglibio do te mere da te vuče kao živo blato, treba im ući pokazati i ovim u reality programima i svuda ući i reći, dobro, ne znaš koji je glavni grad Italije, evo ja ću da ti kažem, pogledaj, nije samo ismijavanje i kao neću ja u tom svetu, to je sad sve propalo, ja se povlačim, ako se povučemo, oni će da dobiju. Tako je i sa problemom dobra i zla. Ako samo pustimo zlobne ljude, ljude koji služe stvarno satani, a mi koji služimo nekoj dobroj vibraciji, dobroj energiji, energiji koja želi da spozna istinu, da radi na sebi, koja ne gleda samo ovo što je okružuje, nego želi nešto i kroz to da vidi ozbiljno, mislim da ćemo u tom slučaju pobediti. Isto tako i te zle i te mračne sile. Ta borba je potrebna. Ne može samo da se pusti jedna strana i da se govori ona je takva, a ovo ne postoji. Mnogi veruju da dobijaju poruke kojim govore gde treba da idu, šta da rade u nekim situacijama i ostalo. Da li postoje takve, da kažemo, takve poruke koje dobijamo? Ne pričamo o ovim porukama preko filmova i ostalo, nego onim porukama u glavi. Dakle, ono što čovjek dobije, kao rekao mu je, ne znam, anđeo, čuvar i ostalo. Tu treba biti obazriv. Mnogi ljudi ubeđuju sebe, jer čovjek je onako stvoren da bude malo ego trip, da kaže ja sam novo izabrani. Svi bi da budu novo izabrani, da imaju svoje kultove, svoje sekte, da im ljudi aplaudiraju. Sekta se upravo pravi iz te neke egomanije, da poželiš da ti ljudi aplaudiraju, da sve što ti kažeš, oni govore, to je strašno dobro, ti si najpametniji. To je neka želja čovjeka od kad postoji da vlada, da vlada drugima, da ga drugi slušaju. I to je problem kada im se javi neki glas, da oni nisu shvatili da je to možda upravo provokacija ili ove mračne sile, ili da je to psihičko oboljenje, nego misle ja sam novo izabrani i tako krenu. I ne unište sebe, unište pristalice njihove. Nikad neki vođa nekog kulta nije sebe uništio. Oni se svi sačuvaju, pobegnu. Eto i ta priča za Hitlera, nije siguran da se ubio i to ne liči na profil te ličnosti. I kad sam istraživala njegovu natalnu kartu i probala da je namestim, ne liči na tipa koji bi sebe ubio. Da, Pavelić. To se tako namesti, tako je. Ostali, da. Tako da oni uvijek sve oko sebe, svi su se otrovali. Eto vidimo i kod Hitlera kako su oni decu otrovali, ubili, samo je on uspio je vjerovatno da preživi sa svojom ženom. I tako je i do dan dana sa ostalim nekim kultovima. Jer Hitler isto znao i za astrologiju. Imao je astrologe koji su mu govorili šta treba da radi, kad ne treba da radi. Imao je Mari Oršić. Tako isto. Je. Koja je komunicirala sa civilizacijama, sa Aldebarana, yes. Prenosila poruke, dakle, i govorila tim nekim jezicima koji su bili tada, pa i danas su nerazumljivi. Bila je kao neki, kako da kažemo, kao neko sredstvo komunikacije. Jeste, on je mnogo znao u to vrijeme da se bavio i crnom magijom i svašta nešto, ali kažem da je uspeo da preživi, tako i dan danas sa svim vođama koji toliko naprave od jedne države ili zemlje ili naroda ili okruženja ili tih pristalica da poginu, da veruju u te njegove gluposti, da tako kažem, što nisam sigurna da li ti ljudi sami veruju. Oni kad najviše krenu da gube, razmišljaju da sebe spasu, a ovi ostali poginu. I tako će uvijek biti. Ne znam, te organizacije mi nisu jasne koje krenu da aplaudiraju, jer je tu prosto nastrada duše čovjekova. To kad nastrada, onda nema nikakvog spasa više. Da li kroz snove možemo dobijati neke poruke? Naravno, i da povežem sa prethodnim pitanjem, kad se javljaju ti glasovi, postoje stvarno velika mentalna oboljenja i ne treba to isključiti, jeste psihologija za to, u sukobi sa religijom, kad je bio taj pojam i egzorcizma, pa kao su ljudi demonizovani, pa treba izbaciti demona iz njega, mislim da to teško, da je neko obučen da to baš može da urade, ali ukoliko stvarno neko stvara čuda i svijet je, postoje čuda.
I čuda su neobjašnjiva, zato su i čuda. I ne možemo, kao što znamo i za čuda u Međugorju, ne možemo nikad reći da nešto nije ili da jeste. Prosto se to desilo, začudilo nas je. Tako da ima ljudi koji tačno prepoznate da su demonizovani. To je istina. Ali je velika opasnost i rizik preuzeti na sebe da izvlačite iz njih te mračne energije, jer kada izađe ta energija, ona mora negdje drugo da uđe. Mora, da li će da uđe u zidove, te gde se obavljalo to, da li će da pređe u drugu osobu koja je labilna u prostoriji koja to posmatra. Tako da i mi sada u ovoj prostoriji definitivno okruženi smo svim i svačim paralelni. To su paralelni svetovi, mi ne možemo to da vidimo u golim oku. Ali uglavnom mala deca najviše mogu da vide i onda kažu roditeljima nešto se tamo krije, pa kao ja oćuti, igraš se, mašta dečija. Deca imaju do 7-8 godine sposobnost baš da vide i niko u prostoriji, u stanovima, u kućama nije sam. Sve su to preplitanja raznih nekih ili očajnih duhova koji su ostali tu, ne znaju da nađu svetlost, ne znaju da nađu večnost, ne žele da se odvoje od materijalnosti, jer je veoma teško kad čovjek umre, začudi se i šokira se i ne shvata u prve nekim momentima da je mrtav, tek shvati kada doziva svoje bližnje i vidi da ga ne čuju i teško se odvaja, teško se materializuje i to vidim u natalnoj karti. Prosto iskustvo mi govori kada vidim taj Saturn i kada vidim to osmo polje šta se ljudima dešava. Osmo polje je smrt u astrologiji, a opet imamo 9, 10, 11, 12, znači posle smrti idemo dalje, nešto se dešava. I tačno vidim te promene, te tranzite, šta se radi sa tim ljudima. I koliko neke planete govore da se neko teško odvaja od života. Vrlo teško, ali to su pripreme koje budisti najbolje znaju. Oni znaju da se pripremaju, oni znaju da cene smrt. Kod nas se smrt ne ceni, nego se od nje naravno beži od nje. Plašimo se nje, bežimo od nje, ali dosta puta kada sanjamo smo ušli tamo gde se ulazi kad se umre. Tako da kada se smrt krene ceniti ko što cene budisti, nemaš problem da se odvojiš i ne ostaješ uklesan duhovno u zidove, dodirujući neke stvari, uznemiravajući svoju porodicu. Teško se ljudi odvajaju, teško odlaze, pa i u snovima, pošto čovjek kada zaspi, on se podigne na jedan veći nivo. I zbog toga može da komunicira sa dušama koji su tu blizu. Neko koji je doživio večnu svetlost se mnogo teško i javlja kroz snove. I vidimo kad neki ljudi meni kažu da mu je neko bližnji umro i više se posle godinu dana nikad nije javio. Pa otišao je, duša se snašla i ne interesuje se više za ovaj svet jer shvata da tu nema šta da traži. Ali kada sanjamo da nas nešto okružuje, da nam šalje neke signale, to su očajničke duše koje nije svaki znak pogodan da ga pratimo, apsolutno nije. A mislim, ljudi moraju biti izoštreni da to prepoznaju. U tim situacijama ljudi različito reaguju. Postoji i različite vrste snova, takozvani lucidni snovi, kognitivni snovi i ostalo. Snovi u kojima se čovek čak nalazi, a svestan je da sanja. Jeste. Da. Postoji li neko objašnjenje za takvu pojavu? Dakle, da smo mi u snu i da znamo da sanjamo i da onda faktički čovjek može da kreira šta će se dešavati u tom snu. Tako je, to se i meni prvo je dešavalo i imam strašno upečatljive snove. To su ti astralni svetovi. Mogu sve da mislima. Smatram da je smrt upravo takva, da može sve mislima da se stvori. Ja sam u tom snu bila sigurna da sanjam i sve što sam zamislila u tom momentu je bilo ispred mene u snu. Smatram da je smrt apsolutno takva. I ako zamislite večnost, u večnosti ste. Ako zamislite, ne znam, detinjstvo, porodicu, vi ste tu u isti sekund. I sve te slike vam se okreću u koje vi poželite. Ne morate uopšte da se krećete. To je neki moj približan, najbliži pojam smrti, ali to najbolje za snove govore psiholozi, međutim, kada se vi njima požalite za neke snove, oni to odmenu na neku konotaciju detinjstva, problem seksualnosti i tako dalje. Ja sam opet neko ko uzima i to, ali uzima i ovaj dio koji je religija trebala više da obradi, da se ne zaustavlja baš primitivno u smislu demonizovan si, grešan si i tačka, nego da stvarno postoje ta javljanja koje imao i sam Nikola Tesla, koji imao glasove koji nisu, nije to problem seksualnosti, problem detinjstva, nego zaista se javljaju neka bića vanzemaljska, da kažem, koja ne žive ovdje i koja hoće da stupe u kontakt da pomognu, ali to se radi izabranim ljudima. Tačno znate da neko nije izabran, nego je umislio ili stvarno treba da se obrati psihologu. A neki veliki umetnici su tako napisali dosta, dosta dobrih kompozicija, dosta opera, mnogi violinisti, pa i sam Mozart. Svi su oni imali dojavu. Mislim, Mozart je pisao te kompozicije tako što već ima u glavi kompletno i onda mu je muka da to zapiše. I on dok piše jednu,
kompozicija, ima već druga kompletna u glavi. I to sve neko javljaju kada je sanjao, kada je spao. E, to nisu momenti koji su za lečenje, to su momenti da je dobio dar, dar od viših vrsta, sam dar od Boga gdje neko javlja i želi da pomogne ljudskoj civilizaciji. Ja mislim da mi imamo većina tih izabranih genija, koji kažemo Mozart je genije, nije talentovan, talent je drugo, genijalnost je drugo. Čovjek koji je genijalan, on ne vežba kao talentovani ljudi, on je genijalan sam po sebi i nema tu šta mnogo da se radi, ali genijalnost jeste pomoć od viših civilizacija da bi ljudski rod imao upravo neko kao što je Mozart, koga danas slušamo. Evo, kada to pominješ, onda se postavlja logično pitanje te kreacije snova i onoga što možemo da vidimo. Može li neko ostati u tome? Da li smrt u snu zapravo znači da je neko odlučio da ostane tu? Da, o tome sam mnogo razmišljala, jako dobro pitanje. O tome sam ja mnogo razmišljala i sa nekim raznim psiholozima govorila i astrolozima i filozofima. Ja, moje neko mišljenje da može, da ljudi koji su umrli u snu, da je to baš blažena smrt, nisu ni osjetili, ali ostanu u tom svetu zarobljeni. Da. Mislim da duša svakako napusti telo i da posle tek se shvati da nije živa osoba, ali se ostane i nastavi se u tom snu kao u igrici. Nemate ono u početku uopšte dojam da niste tu, svi su oko vas koje vidite, sve nekako jasno, ali je sve mnogo lakše, nije otežano kao u ovom svetu. Po tome se prva razlika vidi da čovjek nije živ, zato što je mnogo sve lakše, lakše, brže, jasnije i lepršavo u početku, telo vidljivo postaje verovatno. Ljudi koji su to doživeli, dakle da su se vratili i ostalo, pričaju ta svoja iskustva i vrlo onda se slično. Mnogi prepoznaju. Da, da. Vrlo slično, toliko sam tih ljudi slušala i ispitivala i zovu me da kao mogu li ja to da objasnim šta se tu zbiva i naslušala sam se tih priča, svi imaju isto zajedničko. To znači da kad duša želi da napusti telo, to je naravno isti doživljaj. Kao što se svi na isti način rodimo, da znamo kako se rađamo i kako nastajemo. I ljudi kada dožive tu kliničku smrt, uvijek je neki mrak, pa onda žele da ga napuste, da ga napuste, da ga napuste i onda i čeka veliko svetlo. I kada dođu do tog svetla, njima je sve lepo, sve divno i svi su oni imali jedan isti zaključak da ne žele da se vrate. I da im je neki glas rekao vrati se ili još ti nije vreme i tako dalje. Ali svima je bilo lepo, svi su vidjeli nekako premotan svoj život od prve godine do te do koje su živjeli kao u filmu, sve se onako premotavalo. Vidjeli su sve svoje greške, sve svoje mane, sve svoje vrline, sve ih je to da duša izbaci slike, sve koje je posjedovala, sav teret pogleda, posmatra i onda kad se od toga očisti, onda dođu, oni se sad opisivali da je tu nebo, da je tu neka livada, trava, to je taj moment kad se i dalje duša bori da li da izađe ili ne. I oni su uspjeli da vide svetlo, nisu ušli skroz u njega jer to znači da bi umrli, ali su svi bili tako sretni i svi ti ljudi govore jao, ja se smrti više ne plašim. I onda je to neka nada da možemo malo da saznamo o čemu se radi, ali eto, postoje te stvarno knjige i tibetanska knjiga mrtvih gdje možemo da pročitamo i da shvatimo i saznamo malo više o tome. Pomenula si vanzemaljce, šta su oni, da li su oni materijalne prirode, duhovne ili jedno i drugo i šta oni žele zapravo od nas? Ja nikad nisam videla o čemu se tu radi. To je stvarno nešto što čujem, što slušam i moguće su neki NLO objekti na nebu koje možemo posmatrati, ali nismo sigurni danas da li su to neke napredna vozila koje su još uradili preko tih teslinih dostignuća ili je stvarno vanzemaljac koji je upravljao. Ali smatram da nismo jedini. Stvarno bi bilo glupo misliti da je čovjek jedini. Vjerovatno ima nešto što sliči ljudskom rodu na nekim drugim planetama ili paralelnim univerzumima koji su napredniji od nas, a liče na nas. I tako kad bismo ušli u toliko tih svetova, ima nešto što liči na NLO, kome tvrde da postoji. I mislim da oni žele, da su i oni kao ljudi sve, ja mislim, po tom principu dobra zla. To je taj presek. Tako da ima i kod njih i dobrih i loših. Dobri pomažu. Dešavalo se da se spuste na zemlju, vjerovatno da pomognu u sagradnji piramida u Egiptu, da pomognu i faraonima, znamo da su oni bili u kontaktu, da su ostavili te spise. Imamo te nacrte koje apsolutno liče na vanzemaljce i uvijek su te neke primitivne civilizacije videle, još primitivnije, naravno faraoni nisu primitivni. I znamo da i danas posećuju, ali čini mi se da sadašnji ljudi
i ti moćnici o kojima su govorili da prizivaju ove lošije. Vjerovatno su ti neki spisi Nikole Tesle pomogli da se može preko njih rastumačiti. On je ostavio takvo bogatstvo i takav testament o kome se slabije zna, ali znam sigurno da je iskorišćeno u tom pravcu da može da se uspostavi kontakt, ali ne bih rekla da su u pitanju dobrima zemaljci sada, da sada mogu baš da pomognu ti lošiji. Ali kroz istoriju i kroz napredak ljudskog roda mnogo su pomogli da bi napredovao čovjek. Ja mislim da bi ostali primitivni bez ikakvog dojma o tome šta je nauka, šta je umetnost, da nije bilo vanzemaljaca. Oni se tu petljaju sa nama, ali da su htjeli da naude, naudili bi do sad, nije u pitanju to. Da, mnogi kažu da upravo tako, dakle da oni hoće da nas brišu, da bi im to bio najmanji problem i obzirom na njihovu naprednost u odnosu na nas. Mi idemo od sebe, ono kako bi čovjek odmah radi, odmah ruši kad se negde. Mi sada da nam je date neka nova planeta, mi bi odmah rušili. Šta rušiti, šta srušiti, koga uništiti, ne razmišljaju oni kao mi, zato su napredni, zato su inteligentne civilizacije, ne misli o rušenju, nego o sagradnju, o harmoniji. Čovjek i dalje ima taj problem da je niža vrsta i da je na ovoj planeti koja u sebi ima i tu patnju i bol i nesaznatljivost o tome ko je, šta je, zašto živi, kad treba da umre. To su tragične stvari, da vi postojite i ne znate zašto postojite, ni do kad ćete da postojite, ni zašto danas živite, hoćete li sutra da živite. Upravo zato što i dalje ima taj u sebi nagon da ruši, nagon da za samo uništenjem i sebe da sruši i drugog da sruši. Dok civilizacije napredne i grade sebe, grade druge i napreduju, zato su drugačiji od nas. I imaju te priče da su kao otimali vanzemaljci ljude, pa vršili tu DNK analizu. Mislim da to njima ništa nije potrebno. Nisu na tom nivou. Ja mislim da ljudi kada govore o Bogu, o vanzemaljcima, sve to što nisu vidjeli baš i ovako. Moguće da neki ljudi jesu, ali većina ljudi ovako svakodnevni koje sretne govori svog ugla. Oni sigurno otimaju, oni sigurno ruše, oni napadaju. To je sve ono što čovjek primitivno vidi golim okom. Bilo bi čudno da ruše i ostalo, a da ne sruše sve, možda i odjednom, obzirom na to. Jedna od stvari koje se... Neko također... misli da se ukrštaju kao kraljica Elizabeta sa zemacijom. Da, neko, baš sam to hteo da te pitam, šta misliš uopšte o toj priči vezanoj za ljude koji, odnosno za bića koja preuzima ljudski oblik o tim takozvanim reptilima, pa se onda pominje naravno... svi ti ljudi koji se pominju, postoje neki snimci gde se to navodno vidi, da, i ostalo... Kao onaj Obamin neki security. Da, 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 jeste. Kada je bila ona Isaac konferencija... Hillary Clinton i to, mislim, jest, da... Pa neka ruka koja je Bidena uhvatila i ostalo. Šta misliš o tome? Dakle, da li zaista postoje ta stvorenja koja... tako uspešno zavaravaju čovečanstvo da su ljudi, a u stvari nisu. Naravno da ima toga. Mislim, konkretno ovi klipovi o kojima govorimo, mislim da to ima zbog pregleda dosta nekih nameštaljki. Sada je montaža napredovala da možete da napravite od bilo čega, ne znam, bilo šta, i da se to gleda i da se u to veruje, ali smatram da sve može da poprimi oblik u ljudskom rodu, sve što svi ljudi, mislim, svi ljudi koji to posmatraju, oni se čude i nisu im te teme toliko bliske i jasne, ali biće iz astrala mogu da poprime naše obličje vrlo lako, tako da može i demon, može i anđeo, zato ja mislim da oni vrše borbu upravo preko nas ljudi. Anđeo može da zaposedne naš oblik da dobije na zemlji, to je najmanji problem njima. Upravo zamisle, tako da može i demon, mogu i neka bića vilenjaci, sve to što se pominje, što imamo i kroz bajke čak, sve to može da napravi naš oblik i da se stvori u momentu tu gde je potrebno. Recimo, možete neko biće da vidite u ljudskom obličju koje sada pored vas prošlo ulicom, vjerovatno ne postoji više, nikad se neće pojaviti, ali u tom momentu pored vas prošla ta osoba da bi vam nešto poručila. Samo zbog vas se tu namestila. Tako da, te stvari postoje, sigurno sam. Da li ljudi koje imamo u svom životu su jedna vrsta karme? Mm-hmm. Da li je to jedna vrsta, kažemo, naplate, a i nagrade, u odnosu na ono što smo radili u prošlim životima, iako mi nemamo konkretno, na primjer, sećanje iz tih prošlih života. Da li, na primjer, ne znam, nečiji otac može da bude, da su obrnute uloge bile u prošlom životu i da onda odnos koji neko ima sa ocem je zapravo onaj kakav je on kao otac imao sa njim u prošlom životu, kao sinom.
To zavisi sve od aspekta, recimo u horoskopu, ali može da se vidi da smo imali neku povezanost, neki karmički dug. Recimo, može biti da su bili obični prijatelji, pa je ostao neki dug koji je nerešen, ali kroz porodicu se to dosta naplati. I mislim da, da mi sami biramo gdje ćemo da se rodimo. Jeste to čudno, jer većina ljudi bi rekla i govori mi, pa ne bi nikad u toj porodici se rodio ili rodila. Smatram da smo mi sve to izabrali, ta neka iskušenja i borbe, i da treba očistiti to ukoliko ne želimo da nam se opet u nekom sljedećem obliku jave iste osobe koje nam naprave teret karmički. Neko je tu da nam stvarno uradi možda i neku lošu stvar, ali da zbog toga nam se otvori gomilu drugih vrata. Ne možemo znati te tajne, to su tajne univerzuma. Ja sam imala baš u neko skorije vrijeme pitanje oko toga šta znači neki moj odnos u porodici, zašto mi je tako težak. Ja mogu da ti pročitam šta ste vi bili, da li se znate od pre, ali to su neke tajne u kosmosu koje nije lako ući, ali sam Bog zna zašto je povezao neke odnose. I smatram da prva neka blokada koja čovjeku može da se javi u životu jeste porodice. To je prva i osnovna blokada koja može da vas ostavi, da ne budete ono što jeste, da ne umete da prepoznate da to nije dobro za vas i da živite u nekom svetu koji žele oni za vas, a ne vi. Tako da se treba osloboditi tih tereta. Ako čovjek shvati da mu je to neki teret, da mu je to okov, treba da menja. A neki ljudi su naravno i zadovoljni, ali mislim da je odrastanje i djetinjstvo jako bitno i da utiče na čovjeka. Mislim da se plaćaju neki dugovi i da treba to što više pročistiti u ovom životu. I ako se beži, ako recimo kažemo nećemo razgovarati sa njima, pa ćemo da se odreknemo njih ili svoje dece, mislim se to opet vrati u sljedećem nekom. I teško se duše tako odvajaju, tako da mislim da nije da naš sklop, naše poznanstvo nije slučajno. Svi smo se negdje znali, sreli, imali neke različite uloge, možda i opet ove iste, ali nikako da naučimo iz njih pa se ponavljaju. Smatram da ima dosta sličnih istih uloga ili zamene polova, zamena odnosa, tako da ako nije nekom bio dobar roditelj, u sljedećoj nekoj reinkarnaciji mu bude sin, ali reinkarnacija nije dobra stvar, uvijek plaćate karmu koja nije dobra. I ako vi, mislim da nema dobre reinkarnacije, ako ste vi dobri u ovom životu, odnosno ako ste se oslovili na duha, ne na materiju, nećete se više rađati nego idete u to večno svetlo. Ako se uporno rađate, to su te ovdje patnje. Želja da se čovjek materializuje, da podnosi sve ove teškoće koje su nametnute čovječanstvu. Sada se čovječanstvu nameće i transhumanizam kroz tehnološki razvoj, dakle kroz tu jednu lepu etiketu, odnosno kroz lepo pakovanje tog razvoja u smislu tehnologije. Da li nas zapravo upravo ta tehnologija privlači time što nam možda nudi besmrtnost, obzirom na to da ljudi smatraju da je tehnologija nešto što će im olakšati ili produžiti život i da samim tim pristaju na nju, iako je cena verovatno duša ili tako nešto. Da, pa ti ljudi ne razmišljaju o duši, žele da budu polu roboti, polu ljudi. Mislim da se besmrtnost ne može kupiti, to je od kad postoji čovjek, on sigurno ne želi niko od nas da umre, osim, kažem, ovih verujućih budista koji smatraju da je to spasenje. Smatram da transhumanisti su se, odnosno ljudi koji veruju u tehnologiju, da će to baš pomoći da se na neki način ostane večno živ. Ta vera u nauku do te mere mi se ne dopada. Ono što mi se dopada jeste da nije stvarno napredovala medicina, da nije napredovala nauka, ne bismo sad tu bili da snimamo, ne bismo mogli da šaljemo mailove, ja mogu da uspostavim poslovni kontakt danas sa potpuno nekom zemljom koja je mnogo daleka odavde, sa drugim kontinentom mogu da sarađujem, to je nekad bilo strašno teško zamisliti. Tako da te neke stvari koje su napredovale mi se sviđaju, zato što mogu da koristim svoje znanja koje imam sa ljudima koji nisu blizu mene i koji me možda bolje shvataju nego ovi koji su blizu, ali smatrati da će to doneti čovjeku besmrtnost i da treba da se robotizujemo, to me malo plaši, zato što ako krenu roboti da vladaju, u početku je sve to fino opisano, jako prijatno, nikad ništa nije naporno ni napadno, kao recimo što nije bilo ni sa mnogim stvarima koje su se pojavile, uvijek se to predstavi ljudima divno, fino i onda ljudi odu pa to prihvate, znamo kao i u doba korone i sva ta postignuća i sa vakcinama i medicinom, sve se to lako prihvati, posle se tek vidi kad jedno vrijeme prođe šta su sve to mogli da nam urade, tako da i pojava robota može biti u početku interesantna, oni će da rade, mi više nećemo biti robovi.
to je sve prijatno dok ne krenu da vladaju sa nama i da odlučuju o našim životima. Ali da čovjek ima jednu ruku veštačku, jednu prirodnu i da postane neka mašina, meni to nije ugodno. Ne želim u tom pravcu da verujem da će to da se toliko razvija. Mislim da je već to blizu. Meni nije ugodno da o tome posebno govorim na neki pozitivan način. Nisam veliki kritičar, ali smatram da je čovjeku, neminovno da će da umre, vidjela sam da i mnogi se osiguravaju tu svoju smrt, misle da će toliko medicina da napreduje, da će moći da ih odmrznu kao Walt Disney, što smatra, on je zamrznuo svoje telo, pa misli da toliko napreduje da će moći da se odmrzne, ali niko ne razmišlja o moralno, etički, duhovno, šta da se odmrzne. Mislim, kad se odmrzne to telo, da li će to biti on, ko će to da bude, kako će on da razmišlja, da li će mu biti motoričke sposobnosti usporene, kao i ta kloniranja, niko ne razmišlja da li je to etički, da li je to normalno i prirodno, nego prosto ljudi gomile novca ostavljaju, bi se kao opet probudili. Mislim da je to malo čudno, malo nakaradno i bizarno. Upravo ti ljudi žele da povede smrt. Uz ova pitanja moralne prirode postavlja se jedno, možda i praktično pitanje, ako se Walt Disney probudi za, evo ne bude za 30 godina da će moći to da se ostvari, znači to će biti neki stotina godina od njegove smrti, šta će se desiti, dakle, čoveku koji se iz 50-ih, 60-ih, 20. veka probudi 100 godina kasnije, dakle, kako će on živeti, možda je on, ja ne znam sad da li on ima potomstvo, ajde recimo, pretpostavljam da ima, ali da će on živeti, ne znam, da će biti možda fizički u stanju kako je neki njegov praunuk ili tako nešto, kako će se on snaći u ovom svetu, dakle, tehnologije koja je tada ipak bila na nižem nivou nego ova danas, a mogu misliti za 30 godina kakva će biti, kako uopšte čovjek da doživi svet u kome će se probuditi, a koji će biti drugačiji. Ja zamisli tek neko ko je možda zaveštao da čak i kad se nađe taj model, da na primjer da ne bude on odmrznut, ne znam, 2050. nego možda 3000. ili tako nešto. To je strašno, ljudi ne žele da shvate da su smrtna bića i neko misli kad ima toliko novca, sve ima, sve može da kupi, ali ne može život. Može toliko operacija da izvrši, da menja svoje organe. David Rockefeller isto. Ne može život. Preko 100 nije uspeo da prevali. Da. To je tragično što oni shvate da imaju novac, imaju moć, ali prolazni su. To je ta tragedija čovečanstva, ali ja to ne shvatam toliko tragično kao oni, jer ja nisam u materijalnom svetu jača, ne podcenjuju materijalnost, ali mi to nije jača strana, njima je jača, a podcenjuju duhovnu stranu. Još jedna interesantna priča vezana za to jeste i digitalizacija ljudi na tim mrežama, uopšte na internetu, dakle, gde smo mi već, nažalost, po meni ušli, već i legli na rudu, do te mere da s našim prijateljima komuniciramo samo virtualno, da je dovoljno da okačimo neki post i da onda oni računaju da su se kao da znaju kako smo, pa ne moraju ni da zovu da pitaju, nego kao, evo, vidim da si na mrežama, ovo ono, i onda kad se sretnu na ulici, pratim, ne znam, šta pišeš ili šta radiš ili šta već, i da s toga nemate više interakcije koja je najzdravija, to je direktna, i da upravo zbog toga će moći to da se zloupotrebi, po meni, i da će moći da jednostavno taj neko, ne daj Bože, ako umre, da to njegovi prijatelji neće ni znati. Jer će neki tamo program koji sad lepo uči kakav je to čovek, pravi algoritam od njega, da će nastaviti da komunicira, a da će možda čovečanstvo doći u još neku goru fazu, to je da više neće biti ni bitno da li neko stvarno živi ili ne. Ne, naravno, to mi smo u kolektivnom nekom realityju gdje je ono kao survivor, ko preživi. I to kao najgore neke životinje koje samo da prežive i ne interesuje ih šta će sa drugim da bude.
A kada se pomenu društvene mreže, to je zaista jedan lažan život koji želimo da prezentujemo sebe najbolje što znamo, pa onda samo kačimo kad smo najlepši, photoshopiramo sebe, kačimo svoja putovanja, šta smo jeli, šta smo pili, niko ne kači ono što ga zaista muči. Nije niko nikad stavio neki status koji je ozbiljna, neka filozofska tema, jer to neće imati lajkova, a bitan je lajk naravno, i onda se stavljaju lažne stvari i vrše se kompleks i pritisak na mlade ljude koji to gledaju i žele da budu isti takvi. I taj sav lažan svet nas je nekako začara, opčinio, želimo da izgledamo onako kako nismo, želimo da imamo nešto što nemamo, umislili smo da smo neko ko nismo. I tu se javlja ta distanca i ta velika hladnoća, što ti kažeš, da više ne pitamo jedni druge kako smo, jer sve na fejsu vidimo šta je nekom u frižiderima. Upravo u tom smeru želim da nastavimo ovaj deo razgovora, dakle da vidimo šta je to ostalo od ljudskosti, ako je meni nevažno da li je tamo neki moj drugar s kojim sam se viđao često, možda i putao, možda i imao neke lepe uspomene iz škole, ako smo školski i tako dalje, ili smo, ne znam, igrali samo fudbal, ali više nemamo komunikaciju nikakvu, nego samo eto tako, gledamo se preko slika. Mm-hmm. Da li nas to dovodi u onu novu stvarnost, da ćemo svi biti sami? Dakle, društvene mreže koje od ljudi čine nedruštvena bića. Jeste, pa čovjek iza tih društvenih mreža mnogo usamljen i mnogo tužan. Ono, sve što okači, što dobije lajkove, vrši na njega neki pritisak, pa vidimo i ta samoubistva koja su se dešavala, ti silni youtuberi, tiktokeri i ostala nova zanimanja. To su ljudi kojima znači lajk i koji uopšte nisu tu da bi se družili, nego da bi im se to primetila ta slika, i ako ne dobiju lajk, dožive takvo pomračenje uma, i sa takvim ljudima treba da se razgovara, ne treba podržavati takav vid posla, takav vid propagande. Ukoliko nije nešto smisleno odlučila ta osoba da kaže, nego pravi YouTube klipove koji ismijavaju negde nekoga ili nešto, i na to se to kače toliki pratioci i od toga se pravi jedna nedolična situacija koja nije ni malo prijatna, ali mislim da ljudskosti apsolutno fali, a nikad se više o tome nije govorilo, kao i o slobodi. Vi kada čitate sve te statuse, kada pitate ljude, svi isto govore. Ja danas nemam gde da odem, da se družim, svi su hladni, niko ne brine ni o kome. Ne znam, moje dete nema nigde nešto da nauči, da se druži, sva deca su loša, ali recimo 100.000 ljudi tako priča, a svi hladni, svi nezainteresovani, svi nekako to uviđaju, a niko da promeni prvo to kod sebe. Svako stavlja gomilu tih statusa, nemam dobrih prijatelja, nemam dobrih ljudi, neće niko sa mnom da se iskreno druži, da mi pomogne, a sve se više govori o tome, a prva ta osoba vam ne bi da se obratite, izašla u susret da pomogne, tako da moramo da menjamo kod sebe. Ne možemo da govorimo da nema dobrih poslova, dobrih organizacija, dobrih konkursa, dobrih, ne znam, govorimo o mojoj struci, dobrih filozofa, ne može ih ni biti ukoliko sam filozof se ne bavi filozofijom, nego radi protiv svoje struke, bavi se nečim desetim. Tako da ukoliko vi pitate te neke kolege, niti žele s vama da prave neki program, neku emisiju, niti da se organizuju, a ovamo kada sedite nasamo, jao, ništa nema o filozofiji, sve je loše, sve je propalo, šta ćemo da radimo, eto, to je tako. To je večno neko stanje kukavičluka, da se tako izrazim, gde je sve propalo, sve je mračno, ali ako im se obratite za pomoć, da možete da im doprenesete idejom, ne, ipak imaju neki svoj put, ali govore o neljudskosti isti ti ljudi, a nisu im baš potezi ljudski. Vrlo je loše danas sa nekim sklopiti ozbiljan posao, ozbiljan dogovor, sarađivati. Sve te kolege su nas dovele do te situacije da moramo javno da govorimo, da moramo da istupamo što više javno, da se ne zaboravi da mi postojimo. Jer ako se zaboravi da postojimo, neće više biti mjesta za nas da radimo. Ako se ne radi, samim tim se gubi na značaju. Evo da se dotaknemo astrologije negde za kraj ovog razgovora. Astrologija, dakle, koja je kontroverzna u današnjem svetu, jeli, ljudi koji žele nešto materijalno, žele da im se dokaže, govore kako je to, već smo pomenuli da je to neki satanizam i ostalo, nećemo sada ulaziti u te priče, jer to je već ispričano, nego dakle, ako je astrologija čitanje zvezda,
da li ona može da nam kaže šta će nam se desiti? U smislu, dakle, ne pričam o ljudima, nego konkretno čovečanstvo. Postoje li astrolozi koji su predvideli ovo, što se, na primjer, dešava ovaj rat? Mm-hmm. Postoje li astrolozi, odnosno videli, ne predvideli? Postoje li astrolozi koji mogu da nam kažu kad će se završiti, kako će se završiti i kako će izgledati planeta u narednih, ne znam, 50-ak godina? Ili je to sve na nivou nekih kugla, karata, pasulja i ostalih, da kažemo, nije ni to za pocenjivanje ni pogleda. Nisu, imaju ljudi koji znaju iz pasulja da vam pročitaju čitav život. Stvarno su to su ta čuda o kojima govorim, nije ništa za pocenjivanje. Ljudi tako to ismijavaju, onda dođu kod obične neke starije gospođe koja, ne znam, gleda u neko povrće i sve vam pročita da se zgranete. Ali to je vjerojatno u kontaktu sa nekim višim bićem koji ona u tom trenutku primi u sebi i onda čita te podatke. Pa sad joj nije važno koji aparat ispred nje, da li je kugla, da li su karte ili pasulj. Postoje astrolozi koji su ovo sve predvidjeli. Ali postoji astrolozi koji rade za vladu, tako da se upravo dogovore i onda saznaju šta će da se desi, pa onda to i predvide. Tako da mnogi su oni sarađivali sa svetskom vladom i sve ono što su i prorekli, što su govorili, znali su već, sve su to sve čuli. Tako da ima tu malo i dogovora, a ima i predviđanja, ne kažem sad ako se javio baš neki stručnjak o tome, ali dosta je njih i u politici, što znači da posjeduju određena znanja i ne pogrešili su to. Znači, to su neki, da kažemo, iznajmljeni astrolozi. Koji sede, sve slušaju, učestvuju u tome i rečeno im je vrlo fino da kažu šta će da bude, tako da... I naravno, posle kada ljudi vide stvarno je čovek rekao ili žena, to je taj dogovor politički gde se znalo. Znači, to je jedan uzak krug ljudi. Da li u taj uzak krug ljudi ulaze i glumci, pevači, uticajne ličnosti? Da, kod nas vrlo odabrani neki muzičari, te neke muzike koje ja manje slušam, ali znamo da su uticajni i da imaju za sebe veliku produkciju, oni jesu, ovi manje važni zaista ne bih rekla, ali svetski da, svakako oni su tu, tako da se njima uvek govori nekoliko koraka unaprijed šta će da bude, kako treba, kad je pogodno nešto, kad nije. I razne rituale te osobe prođu. I nekako žele da taj svoj talent, jer nisu naravno svi oni prodali duše ili prošli neka određena iskustva, jer su netalentovani, naravno ima ih svakakvih i u tom pravcu, ali neki ljudi ponude talent i žele da im se to prizna, da imaju publiku, ali nije taj put jednostavan. Niko nije od njih došao do toga da ga je neko video, zaista uočio talent i rekao, eto, peva i sad od toga ima milione, vile, publiku, to je sve morao neko da unapred organizuje, da ti nađe put, da ti obezbedi publiku, da te uputi u sve to, tako da svi su ti neki putevi koje su te svetske ličnosti prošle i koje neki uživaju u tom i znaju da se nose s tim neki malo teže, jer posle shvate da možda to nije vredilo toga. Ali ima naravno i kod nas, samo ozbiljni su. Oni koji bi hteli da stupi u kontakt s tobom, dakle, vezano za astrologiju, za savjetovanje, kako mogu to da učine? Ja sam, naravno, na društvenim mrežama aktivna, razgovaram sa ljudima, tako da imam moj Facebook profil i naravno tamo na mom seminaru za filozofiju i religiju gdje se raspravlja o svim ovim interesantnim i večnim pitanjima, tamo također imaju moje mailove gdje mi se ljudi obraćaju, tako da tamo mogu da stupe u kontakt. Hvala ti, Sanja. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste Nauku misterije Balkan, produkciju Balkan Info. Prijatno.